Danas smo na otvaranju 12. Makers Laba, najvećeg u Srbiji, 130 kvadrata prostora u kome će učenici i nastavnici Prve kragujevačke gimnazije na kreativan i inovativan način stvaraju i realizuju svoje ideje. U ovom prostoru će raditi sve sekcije koje postoje u Prvoj kragujevačkoj gimnaziji, od biološke sekcije, likovne sekcije, dizajnerske sekcije, novinarske sekcije, sekcije primenjene fizike, Lego sekcije i imamo tu i glumačku sekciju, naravno. Ovo je prostor u kome će oni moći, da kažem, i bez nadgledanja nastavnika, da učestvuju u svom radu i da uživaju, da kažemo, u učenju i među sobom dela iskustva i unapređuju svoje znanje i veštine. Ja sam jedna od mentora Lego sekcije i ta sekcija već postoji 10 godina. Postigli smo silne uspehe. Jedan od poslednjih je da kažemo da smo predstavljali Srbiju i grad Kragujevac i našu školu u Maroku kao jedini predstavnici Srbije. Tu smo predstavili svoj projekat briketiranje peleta od džifre, kojim se omogućava smanjenje troška zagađivača, da kažemo, i potpuno je prirodan i ne zagađuje okolinu. To su učenici testirali na Mašinskom fakultetu u Kragujevcu i pored toga predstavili smo naravno i svog robota, jer je Lego Liga ne samo projekat, nego i konstruisanje Lego robota i igra koju su učenici bili su jako dobri, bili smo 20. U robot igri od 78 ekipa širom sveta. Sljedeći projekat koji radimo, jako sam ponosna, jeste projekat Aurora Guardian, robota koje su osmislile moje tri učenice, koje su osmislile da dati robot smanjuje utrošak energije date škole. Ukoliko je uključeno svetlo u nekoj učionici, ona automatski isključuje to svetlo. I još jedan projekat koji smo juče dobili potvrdu je STEM projekat izrade senzora za alergene, gde će učenici kreirati uređaj kojim će obaveštavati građane ukoliko je povećana koncentracija alergena da u tom trenutku ne izlaze iz svoje kuće. Satisfakcija je baš ovo, otvaranje ovakve učionice koja će pomoći učenicima da stvarno iskažu svoje talente, jer ih imaju, a ovo je prostor koji to može da obezbedi. Dobar pedagog je onaj koji voli svoj posao i voli rad sa učenicima i želi da ide u korak sa svojim učenicima.